Moja današnja gošća Milica me je svojim primjerom i gestovima podsjetila koliko je važno biti borac u životu. Uprkos tome što je 2009. godine doživjela nesreću zbog koje je danas u invalidskim kolicima, to je nije sprečilo da roni, da igra stoni tenis, slika, pliva, vozi kajak, igra ragbi. Odlučila je da svoj život proživi onako kako je naumila. Milice, hvala ti što si došla i hvala ti na tolikoj pozitivnoj energiji koju sam dobila i koju dobijam svaki put kad pročitam neki tvoj blog. Moram da ti priznam da kad sam pročitala jedan tvoj tekst, da me je bilo malo sramota. Zaista, bilo me sramota zato što svašta nešto mogu, a i svoje lenjosti to ne radi. Ko je Milica i kakva je bila Milica pre 2009. kada se dogodila nesreća? Pa do 2009. godine mogu slobodno reći da sam bila onako jedno, kao i svako prosječno dete i svaki prosječan tinejdžer. U osnovnoj školi sam bila đak generacije i vukovac, voljela sam da učim jako, učestvovala sam ja mislim na svim mogućim takmičenjima, trenirala sam odbojku i to je onako bila da kažem jedna moja velika ljubav i stvarno sam imala velike planove sa tim i zaista sam mislila da će moja karijera da se nastavi u tom smeru, da ću nastaviti da igram odbojku. Međutim, eto onda se dogodila ta nezgoda koja je, da kažem, baš onako okrenula sve na opačke nekoliko puta i baš sve se promenilo. A šta se zapravo desilo te 2009. godine? Pa ja sam trebala da idem na utakmicu kod dečka. On igra u jednom susednom mestu i pošto je bila nedelja, nisam imala način kako da odem tamo jer nije bilo autobusa i uopšte prevoza. I ja sam onda zamolila mog tatu da me odveze i bukvalno 10 minuta na vožnji od kuće on je izgubio kontrolu nad automobilom i onako to se sve desilo bukvalno u sekundi. Da je auto sleteo sa puta, da smo se prevrnuli i da sam ja tad zadobila prosto povrede koje su rezultirale mojim stanjem sada. Koje su povrede bile? Pa imala sam prelom lobanje i povredu kičme i kičmene moždine. To je, i da kažem, bila sam u takvom stanju da su doktori morali da čak i da me reanimiraju. Tako da je bilo baš onako teška povreda. Prvo se ne sećam uopšte trenutka kada sam se ja probudila nakon operacije i svega toga. Ali čak i kada sam bila svjesna neko vrijeme, sigurno možda čak i nedelju, dve dana, ja nisam ni pitala ni šta je sa mnom, iako nisam ja, nisam mogla da pomeram apsolutno ništa. Mogla sam da pričam i da trepćem i to je bilo sve. Valjda od šoka i svega toga ja nisam ni jednog trenutka ni pitala ni šta je sa mnom, ni zbog čega ja ne mogu, zašto ja ništa ne osjećam, ništa se to nisam pitala. Bilo mi je bitno da je moj tata dobro. To je bila onako prva stvar koju sam žela da znam, pošto sam znala da je on bio sa mnom u automobilu i nakon toga nekako sam sve mislila, ok, u bolnici sam, povredila sam se, ali sad će to sad, ne znam, za mjesec, dva da prođe, ja ću se vratiti i na teren i u školu i sve. Međutim, onda vremenom naravno postanete svjesni šta se stvarno desilo. Ko ti saopštava zapravo situaciju u kojoj se nalaziš? Pa, moji najbliži oko mene prvo, ni oni sami nisu ni bili svjesni, niti su imali, da kažem, tačne informacije o mom stanju i nisu znali ni šta to znači. Znali su da je u pitanju povreda kičme, ali nisu znali šta to stvarno znači i šta će dalje se dešava. I onda, da kažem, doktor došao i zajedno ono svima saopštio da prosto imam 1% šanse da ikada pomerim bilo koji deo tela i da je najbolje i za mene i za njih da se pomerimo sa tim da ću ja ostatak života provesti u krevetu. I prosto, to je onako, da kažem, stvarno trenutak koji, ne znam, dođete u stanje šoka i ne znate više, onako, prosto se pitate šta je sad svrha života, šta dalje. Prosto ne vidite izlaz iz toga, ako je to već onako očekujete, jel te doktor vam je rekao, to je tako. I to tada je, posle toga je stvarno usledio težak period. U tom prvom periodu sigurno je bilo mnogo trenutaka kada sam, da kažem, plakala, onako, bez prestanka. Stalno se pitala zašto se to meni desilo, zbog čega baš meni, šta je uopšte svrha života, šta ja dalje da radim, zašto i dalje živim. Bilo je trenutaka kada prosto ja nisam ni želela više da živim, ali da kažem, ne umire se od želje.
I nekako, onda sam pored sebe imala, kažem, moju porodicu i prijatelje koji su stvarno isto teško to podnosili. Ja kažem, neke trenutke možda i teže nego ja. I onda, gledajući njih kako teško prolaze kroz sve to i kako njima teško da mene gledaju i da plačem i da sam, i da kažem, u depresiji i sve to, to mi je bio nekako podstrek da nateram sebe, da se makar pravim da mi je dobro, da bih nekako njih, da kažem, podigla barem malo. Kako vreme prolazilo, nekako se prilagođavate na sve što se dogodilo, ono prosto na, da kažem, skroz drugo stanje. Onda sam, zahvaljujući internetu, najviše uspela prosto da dolazim do nekih informacija o ljudima koji su sa sličnom povredom, kako su se nosili sa tim, kako su rešavali određene probleme. Nisi ti odjednom tako bila nasmejana i puna pozitivne energije i to moramo da kažemo da se i ne dešava preko noći za sve ljude koje neka nesreća zadesi. Znači, ne ustanemo ujutru sa problemom, a pokušavamo da imamo osmeh, nego je potrebno vreme. Jer svi kažu da vreme leči. Koliko je tebi vremena bilo potrebno da počneš da razmišljaš drugačije i da gledaš u budućnost drugačijim očima? Pa, apsolutno. Mene, da kažem, najčešće me ljudi pitaju kao kada se desio taj trenutak kada sam ja, da kažem, od depresije prešla u da živim život onako kako želim. Pa zaista, kada? I to stvarno, to nije trenutak, definitivno. To je dug vremenski period i ne znam ni sama koliko dug, verovatno možda i dan danas traje. Prosto, kada prođe jedan određen period, kada vi stalno, ne znam, se osjećate loše, plačete i onda vidite da prosto ni to ne rešava ništa, meni se ništa nije menjalo. Ja sam plakala i dalje se bilo isto, čak i gore od toga, vidim da si imao oko mene gore i šta onda. I dan danas ljudi često misle, pogotovo preko društvenih mreža, kako je meni sve super i kao lako je meni, ne znam, ali ja kažem, na društvenim mrežama ljudi vide ono što ja postavim, što ja odlučim da pokažem, ne vide ceo moj život. Tako da ja i dan danas, naravno, imam stvarno trenutaka kada mi je teško, kada mi nije ni do čega, kada mislim da mi ništa ne ide, kada ono, ne znam šta dalje, kako. A Mila, svi imamo te trenutke. Apsolutno, to hoću da kažem, da je prosto normalno, kažem, život jeste ono dobro, ali isto tako život je loše što nam se dogodi, tako da na kraju ostaje to kako se mi nosimo sa tim i šta. Kako si ti otišla u Rusiju, iako je to ogromna svota u pitanju, i posle u Ameriku, i u stvari te dve destinacije su ti mnogo i pomogle da bi tebi bilo bolje i da si ti u ovakvom stanju kakvom si sada? Jeste, bez i Rusije, Amerike, mislim da prvenstveno Rusija, pošto je to bilo prethodilo svemu. Ja sam to prvo pronašla preko interneta, onda sam naravno kontaktirala ljude koji su već bili, da se raspitam o svemu tome, i stvarno sam mislila da je to nešto što je dobro za mene i što bih trebala, i naravno da je ogroman problem bila suma novca koja je, čini mi se da je prvi odlazak bio 21.000 evra, što je bilo nezamislivo. Mi smo kući svi seli zajedno i onako stavili na papir kada bi prodali sve, apsolutno sve, uključujući kuću u kojoj smo tada živjeli, ne bi imali ni 10 dana tog novca. I prosto ono, nađete se u situaciji kao ok, da, ovo može da mi pomogne, ali kako? Jasno. Ko to da plati? I ja sam onda na internetu otvorila Facebook stranicu za, da kažem, humanitarnu pomoć i nisam imala pojma stvarno u kom smeru će to ići, nikoliko će vremena trebati, nikako će to u stvari biti teško. I organizovano je, ne znam ni samo koliki broj humanitarnih akcija i ljudi koji su se ovako uključivali želeći da pomognu. Stvarno, i to je bio baš onako dug jedan proces. To je bilo više od godinu dana sigurno. Koliko ti tamo rehabilitacija pomaže? Pa ja sam otišla tamo na tretman matičnim ćelijama i na rehabilitaciju. Bila sam 2 puta. I tada sam po prvi put ja uopšte počela i da vežbam, to jest da neko nešto radi sa mnom. Jer do tada u Srbiji uvijek bilo, ok, ne možeš da hodaš, ne možeš ništa nogama, nećemo ništa da radimo. Neke pasivne vežbe koje nisu imale nikakvog rezultata. I ja sam tamo prvi put počela zaista da vežbam onako ozbiljno. I naravno da je to počelo da daje rezultate. I to mi je svakako dalo onako jako vetar u leđa da prosto vidim da mogu mnogo toga što su mi rekli da neću moći.
Nakon Rusije, ja sam, pošto sam vidjela stvarno da je rehabilitacija dobra, tražila sam tad i postoji nešto možda bolje od toga. I preko interneta sam našla, kažem, sve nekako vezano sa internet. Našla sam rehabilitacijni centar u Americi. Isto tako se raspitala koliko je to bilo moguće preko onako, ljudi koje ne poznajem lično. O svemu tome isto se sakupljala novac i tada već, mogu reći, brzo sakupio novac jer sam otišla na mjesec dana. U Americi si mnogo što probala i ispunila neke svoje snove o kojima si maštala pre 2009. godine. Pa u Americi sam probala, da kažem, parasailing i veslanje u kajaku i ragbi u kolicima. I onda nekako sve to mi je onako bilo stvarno super što sam imala priliku da mogu šta god. I onda kada sam se vratila u Srbiju, i dalje sam želala šta god. Međutim, da, ovdje je to malo teže jer često morate onako na milion stvari da se objašnjavate, da dokazujete zašto vi to možete, ne možete, trebate ili ne trebate. Ali ovdje sam stvarno probala mnogo toga. Stoni tenis, plivanje, ronjenje. Skočila sam iz aviona sa 3000 metara. I prošle godine sam, da kažem, izgurala i svoj prvi polumaraton. Tako da, eto, dosta nekih stvari. Treniram atletiku, jer ovo su, da kažem, sve neke stvari koje ja sam probala, koje volim s vremena na vrijeme, ali atletiku baš treniram ozbiljno i tu se nadam da ću uspjeti da ostvarim neke, da kažem, ozbiljne rezultate. Gdje ćeš se zaustaviti? O čemu sada maštaš? Šta ćeš uraditi? Generalno, kada ste osoba sa invaliditetom, je da se posmatraju kao neko ko je jadan, ko ne može ništa, ko sad, ne znam, tu je onako za žaljenje, ili neko ko je kao superheroj, ko može sve, ko nema prepreka. I za mene je jedno drugo apsolutno pogrešno. Ja mislim prosto da sam eto samo jedna mlada devojka koja voli život, koja želi da ostvari svoje snove i koja se trudi prosto da uradi ono što želi. I to je sve. A nebo nam je granica. Apsolutno. Hvala, Mico. Hvala tebi. Hvala.